znači, priroda nam dala i taj vazduh i ma sve, znači dala nam je, stvorila, kao što ovde Banatu može žito, ovde može samo meso, to je to. Čujemo da ste vi osvojili nagradu, recite nam za šta? Treće mesto za slaninu ove godine. Šta inače sve proizvodite i da li ste se takmičili samo, da li ste izlagali samo slaninu? Ne, izlagali smo sve, kao i svi. Goveđa pršuta, svinjska pršuta, slanina, razne vrste kobasica, sušenu ovčetinu, čvarke, to je to. Koliko dugo se već bavite proizvodnjom, je li to porodičan posao? Ja sam treća generacija u mojoj porodici koja se bavi ovim. Znači nekih 50 godina. Od koga ste naučili? Od dede, od tate? Dede i od tate, da. Tate više. Pa mi smo ovdje poznati po toj goveđoj pršuti. Ja mislim da bi mi trebali u budućnosti na tome da radimo, na toj govedini suvoj. A svinjsko meso ima, kažu Srbi, svugdje se kupi. Ne kažem da je svugdje ista kvalitet, ali govedina je ovdje ubedljivo najbolja. Dobar dan, vidim ovdje svija se neko zlato. Šta ste osvojili? Mi smo danas osvojili za goveđu pršutu i za kobasicu. Prvo mjesto, zlatu medalju. Koliko se godina takmičite i koje vam je ovo uspjeh po redu? Pa takmičimo se od kada je počela manifestacija, znači od 2001. ja mislim, da je tako počela. Šta je vaša tajna za taj vaš najbolji proizvod? Pa nema tu tajne. Mislim, moraš lepo da prvo oblikuješ komad mesa, pa da usoliš i da osuši. Hoćete nam pokazati koja je to pobednička? Da vidimo. Lepa. Jel tako treba da izgleda? Vidiš ovako. Odlično je. Jel vam to i najprodavaniji proizvod? Pa jest, goveđa baš lepo ide. Znači, prepoznali su vas i ovi koji posećuju, ne samo žiri. Da. Kako se dobija takav izgled savršeni? Pa evo vidite, ne smijem da je uklati vatra. Ako stvori pokoricu, ode masno propast. I šta onda radite s tim? Pa ne znam, mora da malo više stoji, da uzri, da... Pa jedete kod kuće? Pa to ljudi neće da kupe poslije. Pa da, pa onda kod kuće se zvuči. Lice prodaje robu. Otkud pirotska kobasica peglana na pršutijadi u Mačkatu? Pa svi suhomesni proizvodi treba da budu zajedno. Ja sam došao na poziv organizatora i evo dobio sam ovo centralno mesto. Pa vidim da imate najbolje mesto, zato vas i pitam. Tako, trudit ćemo se da opravdamo poverenje. Uglavnom svi poređuju da li je bolja pršta ili peglana. Evo sad smo na lice mesta i kupci mogu da probaju i onda da sami ocene. U principu oni su ti koji odlučuju. Vidim, boga mi, luksuzna su vam pakovanja, moram da primetim. Pa da, kao svaki dobar proizvod, obzirom da se dosta nosi na poklon i u inostranstvu, ljudi vole da bude dobra ambalaža i evo, mi smo uradili dobro pakovanje. Imamo čak i jedno luksuzno pakovanje, to je poklon knjiga, tako da mogu da ljudi i da čitaju i da uživaju. O čemu se radi tu? A unutra je jedna potkovica, jedna peglana kobasica, tako da je više kao mala neka šala. Da. Interesantno. I ubukli ste se, mogu reći, u skladu sa manifestacijom. Pa i u skladu sa manifestacijom i u skladu sa šarama pirotskog ćilima. Da, to su šare pirotskog ćilima. Da, šare pirotskog ćilima. Tako da možete i vi na licu mesta da probate. Inače, peglana kobasica je tradicionalni proizvod. Kao svi dobri proizvodi kod svih naroda, ono što je valjalo u tradiciji, to se prenosilo s generacije na generaciju. Peglana je upravo jedan takav proizvod. Radi se o 3 do 4 vrste mesa, kozi, ovči i goveđe. Idu samo prirodni začini, beli luk, paprika, so, biber. Nema nikakvih aditiva, poboljšivača, ukusa, aroma. Bukvalno, ukus je ono što je priroda dala, pa sad ko ovome se sviđa, neka izvoli. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Šta je ovo ispred nas? Ovo je suvi svinjski pršut. Pršut. Na dalmatinski način, pravljen na Zlatiboru. Kako se pravi? Samo morska so, znači usoli se morskom solju, pritiska se, ide na dimljenje i na zrenje. Ovo je pršut star preko 14 mjeseci.
I jede se normalno. Jede se ovom slobodno, možete da probate, a može da se svi... Čekajte, kad se to isecka, to ovako izgleda. Da, to je to. Ili ovako kad se spakuje u vakum, ili ovako, eto, komad bez kosti iskošten. Eto, to vam je, to vam je to. Znači, morska so i čekanje. Jeste vi osvojili neku nagradu ili da li ste se takmičili? U revijalnom delu samo. Znači, ovo je nešto što nema sad ovde u ponudi, da, i onda ne možemo da se takmičimo. Onda bi dobili bi zlatnu medalju, a... A nema konkurencije. Pa niste vi takav čovjek. Pa nisam, da. Dobar dan, bronzana medalja. Dve bronzene i dve srebrne, koliko ja vidim. Tako je. Za? Drugo mesto za goveđu svinsku i drugo mesto za kobasicu, treće za stelju. Šta je stelja? Stelja to je cela ovca koja se otkosti, usoli se dobro, stoji 15 dana u soli, rasoli se posle toga i ide na sušenje od 15 do 25 dana, zavisno od veličine. Tako se znači sprema. Koliko dugo, rekao se, treba da stoji? Pa... Opet od zavisnosti veličine, od 15, pa to je neka sredina, da kažem. A što se tako zove? Pa to je neki, da kažem, neki naziv od davnina. Pra naziv. Je li to karakteristično za ovaj kraj? Pa stelja se suši, da kažemo, još po nekim delovima Srbije, ali kažemo, u našem kraju mi radimo na ovaj način. Svako ima neki svoj način pripreme, da kažemo, ovaj naš. Idemo prilike ovako. A po čemu se ocenjuje? Kako to da ste vi dobili bronzanu? Pa tu ide više kategorija, kako je osušena, kako je obrađena, kako je usoljena ili slana ili nije. Dosta neke osnovne kategorije za njih. I čokan zenica za? Za kalvados. To je konjak od jabuke, radi se ceđenje jabuke i drži se u buretu 3 godine i dobija se vrhunski proizvod. Koriste se uglavnom stare vrste jabuka i to je to. Ima i posebna vrsta arome, svoje arome, jabučne. I tako da neke ljude vraća u prošlost. U koju prošlost? Pa u svoje detinjstvo, kada su jeli pite od jabuke, jeli te posebne vrste jabuka koje prve dolaze, koje zadnje dolaze i sve. Znači intenzivne aroma jabuke, jeli? Pa ne, nego pozadinski onako, blaga. Aftertaste, da. Dolazi do izražaja bure u kome zri i posle toga se javljaju te jabučne arome koje su posebne. I zavredilo zlatnu nagradu. Zavredilo zlatnu nagradu. A šta još tu ima da je, vidim, nagrađeno? Nagrađeno. Pa vama malte ne ceo štand u nagradama. Sve su nagrade. Kajsija, rakija od bundeve, kruška, dunja. Znači sve je dobilo neku nagradu. A jeste vi najponosiji baš na ovo? Pa... Na konjak. Pa ja sam više ponosni nekako na ovu bundevu koja je dobila, ali dobro, ovo je isto jako, priraslo mi za srce i to.